Izgleda da sam konačno napravio beskrajnu čokoladu. Moći ćemo da ga pijemo non stop. Jao, mislim da tvom piću nedostaje još tečnosti iz ove epruvete. Ne, sve ćeš upropastiti. Sve će biti u redu. Jao, gledaj, nešto nije u redu sa čokoladom. Pomera se. Jao, dobili smo čokoladnu eksploziju. Uzgred, celo lice ti je sad u čokoladi. I tvoje? Čudno, čak mi i ja sam postao brown kao čokolada. Slušaj, pa to jeste čokolada. Baš je ukusna. Stvarno? Ne mogu da verujem. Daj da probam. Tako je, čokolada je ekstra. Jao, vidi, ovo je pravo zlato. I ja ga imam. Čuj, ko od nas ima čokoladu? Moja poluga miriše baš lepo. Osjećam da sam to ja. Pa probaj. Tako je, čokolada je kod mene. Ne treba mi zlato. Jel da? Možda i ja imam čokoladu. Treba provjeriti. Pa, jel čokolada? Jel ti se svidala? Ne, vidi, svi zubi su mi se slomili. Kako sad da živim? Da, baš si smotana, ali ne brini, imam plan. Niko ne zna, ali ja sam zapravo zubar. Otvori usta, sad ću te izlečiti. Ne trebaju mi tvoje zubi, imam bolju ideju. Daj mi zlato. Jao, hvala ti puno. Nema na čemu, ipak sam doktor. Hajde da skinemo poklopce sa zatvorenim očima. Kakav je Alex naivan? O ne, neću da jedem ljutu papriku. Ali Alex će rado pojesti. Alex, vreme je za otvaranje. Jao, imam čokoladnu papriku. O ne, a kod mene je prava. Verovatno je mnogo ljuta, ali to je već tvoja stvar. U međuvremenu mogu probati svoju slatku papriku. Pogledaj koliko čokolade. Očigledno sad ja moram probati svoju papriku. Čudno, uopšte nije ljuta. Vidi, ima čokoladu unutra. Ako ja imam čokoladu, šta je onda kod tebe? Šta je tamo? Tamo je ljuta paprika. U pomoć? Ne znam ni kako da ti pomognem. Iako mislim da će te voda spasiti. Vruće je. Sad mi je još gore. Onda čekaj, sad ću se vratiti. Dok ti hodaš, sve ću samo uraditi. Eto, posebno za tebe sam doneo celu kantu mleka. Zatvori oči. Ne. Već sam sve sama ugasila. Jao, Pop-It je super. Mogu se igrati s njim. Slažem se, i ja volim te igračke. Ali zar ti nije čudno što se oba dvoje igramo s njim? Jedan od njih mora biti čokoladan. Ja svoj ne mogu ni da zagrizem. Vidi, nešto je nacrtano na njemu. Upitnik. I na mom Pop-Itu je. Hajde da ga pritisnemo. To je druga stvar. Sad imam ne samo gumenu igračku, već i čokoladnu kolu. Unutra je litra čokolade. Jao, tako je ukusna. Mlečne. To je moja omiljena. Imam ideju kako kombinovati čokoladu i Pop-It. Mogu sipati čokoladu u Pop-It i spašće čokolada u obliku Pop-Ita. Za to će mi trebati samo zamrzivač. To je to. Sad imam lep i ukusan Pop-It. Daj mi barem da ga probam. Šta još? Mogu i bez tebe ga pojesti. A ti možeš samo da gledaš. Baš si bezobrazna. Mada koga ja čekam? I ja imam kolu. Također mogu sipati u Pop-It i dobiti nešto ukusno. Bitno je ne zaboraviti da je stavim u zamrzivač. Šta može ispasti iz obične kole? Sad ćeš saznati. Hej, boli me. Vidiš šta si uradio? Nisam hteo. Samo sam jako žurio. Hteo sam što pre da probam svoju lizalicu od Coca-Cole. Tako lepo, da i meni da probam. Naravno, ja nisam poslepan. Osim toga, ova lizalica je previše lepljiva.
bolje da pojedem tvoju čokoladu umjesto nje. U redu, vidim da ne možeš bez mene. Ne brini, sad ću ti pomoći. Mislim da je bilo jako zabavno. Slažem se. Eto, samo mi je kaktus nedostajao. I ja imam kaktus. Verovatno su jako oštri. Joj, stvarno. Jako se bode. Stvarno? Moram i ja pažljivo da pipnem svoj kaktus, a da se ne ubodem. Točno, mogu samo da probam iglu. Kako ukusno! Ovo nije igla, nego ukusan kolač. I ima ih puno. Posljednji je moj. Jao, kaktus mi je ostao bez igala. Ali nadam se da je ovako ukusan. Prelep je. Kao i tvoji brown zubi. Manje priče, više jedi. Ja imam pravi kaktus. Neće ga biti lako pojesti. U stvari imam dobru ideju. Da bi mi igle ne smetali, treba ih samo obrijati. Pazi, svele ti pravo u mene. Izvini, nisam primetio. Sad je ispred mene čelavi kaktus. Ali zašto bi ga grizao kad mogu uzeti od njega najlepši deo? Sok. Fuj, to je užasno. Želim da probam, daj mi to. Ma pi koliko god hoćeš. Jo, fuj. Povratit ću. Odmah sam ti rekao da nije lep. Ovo je najgori sok koji sam ikad probala. To je novi iPhone. Pošto je kod tebe pravi, onda ja imam čokoladni. Da, tačno, 100% je od čokolade. Vidi, ovo je prvi iPhone koji se savija. Osim toga, jestiv je i mnogo ukusan. Misliš da je to cool? Pa nije. Super je kad se pred tobom pojavljuje bilo koja hrana. Sve što poželim bit će na mom tanjiru. Mogu li i ja da probam? Ne, želim sama da pojedem sve to. Joj, ne želim da jedem bubašvabu. Alex, izvoli. Ništa mi nije žao za prijatelja. Hvala ti Jao, bubašvaba, spasite me. Fuj, gadno. To je prava odvratna bubašvaba. I sad je na glavi Aleksa. Šta? Ne, neće dozvoliti da me jedeš. Oterali smo je. Da, i kao nagradu imam još puno slatkiša. Jao, Barbie, vidi, ovo je prava kamera. Slušaj, slikaj me jednom. Hoću lepu sliku. Hajde. Ispalo je super. Alex, možeš li me sad ti slikati? Hoću ja dobru sliku? Nema problema. Oh, baby! Ispalo je vrlo zabavno. Čak bih rekao i smešno. Smešno? Pokaži mi brzo. What? Jao, šta si to uradio? Ja sam te lepo slikala. U redu, zaboravimo na to. Ja imam čokoladnu kameru. Pitam se koliko je ukusna. Jesi li video ovo? Pretvorila je naočare u čokoladne. Nisam to samo video, već ću i pojesti te naočare. Izgleda da mi nećeš ostaviti ni pače. Nema veze, onda ću pretvoriti u čokoladu svoje cipele. To je cool ideja. Jao, moja stara patika se pretvorila u ukusnu čokoladu. To je tako cool. Mogu li bar da zagrizem? Molim te, molim te. I ja ću ti dati svoju kameru. Ne, ne može. Onda ću ti ukrasti kameru. Nećeš smeti. Ups, šta se desilo? Izgleda da mi pričljiva Barbie više neće reći ni reći. Mogu je i pojesti i neće mi ništa biti. To je tako cool. I ukusno. Tako sam htjela da jedem, a dobila sam samo jednu picu. Šteta. Jadna ti. Dobro je što sam ja dobila mnogo više.
Ti? To još nisi vidjela moju kulu? Vidi, dobila sam najviše. Ova kula je skoro do neba. Ali prva je da ona koja je imala najmanje sreće. Mislim, Dijana. Come on! Dosta, to uopšte nije smešno. I bez vas znam da ću prva da jedem. Drago mi je zbog toga. Iako imam samo jednu picu i dalje ukusna i topla. Gledajte kako se sir razvlači. Lepota. Oduševljena sam. Hej, pazi gdje bacaš smeće. Ma kakve to veze ima? Bitno je da mi je ukusno. Prestani, dosta. Gotovo, iznervirala si me. Jesi li odlučila da bacaš kore u mene? Imam i ja za tebe. Dok vi ste smešni i samo mene niko ne dira. Uzgred, vreme je ja da pojedem svoju picu. O da, Dijana, upravo si, pizza je divna. Znam, smislila sam kako da je pojedem, a da ne isprljam ruke. Saviću je kao rolnu. Sad je ukusno i zgodno. Kako lepo jedeš. Pogledajte, sad ću da vam pokažem kako najbrže pojesti picu. Šta mislite? To je super, jel da? Wow, nisam mislila da toliko pice može stati u usta jedne osobe. Naravno da može. Šta više, ovako se može pojesti nekoliko pica za redom. Ja ovo nisam očekivala. Šta sad da radim? Ma daj, ne brini. Sad je sva tvoja pizza postala naša. Moći ćemo da je probamo, zar to nije cool? Gdje su moje pice? Zar vas nije sramota? Samo ste ih ukrali, lopove. Nemoj da se dereš, jako smo gladni. Konačno je došlo vreme da ja probam svoju picu. Toliko dugo sam čekala to. Jao, kula se srušila. Tako je, ali to nije obična kula, već mnogo ukusna. O, kobasica je ostala. Samo jedan tik-tak i jednom bombonom se sigurno neću najesti. Ja imam celu kutiju. Vidiš šta je Dijana dobila? Da, pogledajte šta imam. Dobila sam najveći pakovanje tik-taka. To je tako cool. Ali prva jede Lili. Znam, moj tik-tak je sa ukusom kole, a Coca-Colu jako volim. Ukusno je, ali vrlo malo. Mary, sad je tvoj red. To, uvek sam spremna da pojedem nešto ukusno. Šta je to? Zašto bombone ne ispadaju? Hajde, brzo kod mene ušta. Mary izgubila svoje bombone. Oh no! Nije tačno. Neka su na stolu, ali i dalje se mogu jesti. Uvući ću ih kroz slamčicu. Oduševljena sam. Dijana, ostala si samo ti. Come on! Odlično, napokon mogu probati svoj tik-tak. Wow. Kako je ukusno? No. Oduševljena sam. Verujemo ti. Hoćeš možda i nama dati malo? Pogledaj koliko imaš. Da vam dam. Šta još? Tik-tak je predobar da bi ga nekome dala. Jao, tačno. Imam ideju kako da ukradem barem jednu kutiju od Dijane. Ako pružim ruku s ove strane, ona to sigurno neće primetiti. Mary, stavljaj ruku, sad ćemo jesti tik-tak. Hej, odakle vam tik-tak? A to su moje bombone. Gotovi ste. Pazite se, sad će biti slatka pucnjeva. Eto vam. Prestani, dosta. Molimo te. Značite kako da mi kradete slatkiše? Čekaj, pa ona puca u nas bombonama. Možemo ih hvatati ustima i jesti? Kako se odmah nisam setila toga? To je genijalna ideja. Eto vam još. Jao, izgleda da nema više bombona.
Šta sad da jedem? A mi smo siti. Hvala ti puno. Oh no! Jo, šta će mi toliko belog luka? Razumete, ja sam dobila puno. Devojke, niste imali sreće, dobro je što sam ja dobila najmanje. Ali i ti prva jedeš. Pa šta? Mislim da ću brzo završiti s tim. Samo treba da ga oljuštim. Ljuštka ne sme da se jede. Jo, to si dobro izmislila. Nego šta ste mislili? Ostalo ga je samo pojesti. O ne, neću to da jedem. Jao, šteta što nisi vidjela svoje lice. Znaš šta ti može pomoći? Presa. Mislim da će ti tako biti lakše pojesti beli luk. Hajde, Lili, otvori usta. Pomoći ću ti i sredit ću ti beli luk pravo u tvoje usta. Neka, hvala, drugi put. Otvori usta. Ako ne otvoriš, ja ću ti pomoći. Ako ti se sviđa, je li ukosno? Ne, to je užasno. Ništa gore nisam jela u životu. Ups, izvinjavam se. Kakav smrad. Sad i mi moramo da mirišemo to. Lili, da ti ne smrdi iz usta kao iz kanalizacije, uzmi žvaku. Hvala, neće mi smetati. Da, pomogla je. Sad kao da nisam ni jela taj luk. Blago tebi, ti si već pojela beli luk, a ja tek moram. Oh no! U stvari, što bi ga jela? On je tako lep. Biće mnogo bolje ako okačim na vrat i nosim ga kao ukras. Ne, po pravilima moraš ga pojesti. Hajde, prijatno. Nadala sam se da će vam se svidjeti ideja sa ogrlicom. Ti si jako zla, Dijana. Ali svejedno neću jesti beli luk. Imam bolju ideju. Da bih brzo očistila beli luk, treba ga staviti u čašu i dobro potresti. Tako će sva ljuska ostati tamo. I lako ću pojesti taj luk. Wow! Pogledajte, uspjela sam. Sad ga mogu probati. Come on! Fuj, da, Lili, slažem se, beli luk je veoma neprijatan. Osjećam se kao da sam pojela kantu za smeće. Upravo tako sad miriše u sobi. Ali nema veze, znam kako da se otarasim ovog mirisa. Osvježivač vazduha će nam pomoći. Ništa vam neće pomoći, sve dok mi smrdi uz usta. Prokletstvo, šta sad da radim? Tako je, a ako su tvoje usta kriva, onda moram njih poprskati. Eto ti. To je to, nema više osvježivača. Dobro, miris je nestao. Tako je, ne osjećam se više na beli luk, ali ukus je bio grozan. Dijana, sad je tvoj red da jedeš. Devojke, molim vas, mogu li da ne jedem to? Ne možeš, jedi, verujem u tebe. Nadam se da neću povratiti. Za sad se može podneti. Ipak sam jaka devojka, moram izdržati. Kakav užas. Odvratno je. Jao, pogledaj, jede ga sa ljuskom. Svaka čast. Ostalo još malo. Moram izdržati. Oh no! Pazi, gledaj gdje bacaš to. Sve ti pravo u nas. Baš me briga. Brine me samo što mi sad smrdi iz usta kao iz kante za smeće. Da, miris je užasan. Ali znam šta nam može pomoći. Moramo da začepimo izvor ovog mirisa i sve će biti u redu. Joj, ne mogu da dišem. U pomoć. Nadam se da je živa. Hey! Naravno da je živa. Samo što se onesvestila od ovog smrada. Excuse me? Dobro, samo živa sam. Sve je u redu. Oprosti, Dijana. Dosadno. Imam samo jedno žele oko. To nije fair. Jo, izgleda da sam ga probušila. Kako si smotana. Prestani da mi se smiješ. Eto ti. Tako ti treba. Misliš da ti neću vratiti? Kako da ne? Vidjet ćemo da li će ti se dopasti moj prank. Izgleda već zastrašujuće. Ostalo je uzeti oko. Julia? Šta se desilo, Peter? Je li to tvoje oko? O, kakav užas! Jo,
Šta je to? Wow, kakav tačan pogodak. Zagrcnula sam se. U pomoć, ne mogu da dišem. Moramo je spasiti. Udarit ću je po leđima. Kakva zanimljiva predstava, super. Šta će biti dalje? Oko? Odakle je tu? Fuj. Baš smešno. Vreme je da jedem. Unutra je slatko punjenje. A rado bih pojela još 10 očiju. Sad ja. Uzet ću ove i ove i još ove. Kako ukusno. Želim još. Izvini, ali to je moje. Ogo, zaista vrlo ukusno. O da, oduševljen sam. Hoćeš li nas častiti? Da, molim te. Kasno je, ništa mi nije ostalo. Jo, šta je ovo? O ne, pojavljuju mi se nove oči. Ima nešto u tome. Čili paprika? Moglo je biti i bolje. Tebi se još posrećilo. Pogledaj moju porciju. Ethan je dobio još više paprika. Uopšte nemam želju da probam to. Posljedice mogu biti strašne. Izgleda da je sve u redu. Uzalud sam se plašila. Wow, nisam mislila da će joj se svidjeti. Jao, gorim. Nije trebalo jesti toliko. Izgleda kao vruć tiganj. Dobro je što imam vodu. Dosta, Ethane, dosta. Sad ti, Emma. Iako volim crvenu boju, paprika mi se uopšte ne sviđa. Nadam se da nije jako ljuta. U redu, može se jesti. Pokušat ću da uradim to najbrže što mogu. Ne verujem da ćeš uspeti. Skoro sam završila. Šta? Još paprika? Odakle su ovdje? Ethane, sigurna sam da si to ti uradio. Uzmi to. Joj, boli me. Tako ti treba, Ethane. Ups, izgleda da je počelo. Sad ću eksplodirati. Moram začepiti uši, nos i usta. Ovo neće pomoći. Imam vatrogasni aparat. Izvoli, Vivian. Hvala, Ethane. Sad je tvoj red. Samo ne to. Nadao sam se da taj trenutak nikad neće doći. Ne pokušavaj da pobegneš. Morat ćeš to da uradiš. Dobro, znam da me nećete ostaviti na miru. Ješću pomalo od svake paprike. Eto ga počinje. Gde sam ja? Ajoj. Wow, izgleda da leti u svemir. Sad ću da ga pogledam. Opa, ovdje je baš cool. Želim da idem još više. Dobro je što mi je ostala još jedna papričica. Super! Gubitnici, imate gomilu limuna, a ja samo jedan. Zašto mi to sve? Takva je sudbina. Hajde, ja ću početi. Koliko tvrdo. Ne mogu da zagrizem. Izgleda da ću morati da stavim ceo limun u usta. Ni to neće. Prokletstvo. Gotovo, sad ću ga srediti. Sok mi je prsnuo pravo u oči. Ne vidim ništa. Ethane, nemam vremena da se raspravljam s tim. Moram da pojedem limun. Hajde, sad ti. Zašto ja? Neka bude Emma. Ne planiram da slomim zube. Bolje da uzmem nož. Šta ona radi? Sečem limun. Tako će mi biti udobnije da ga jedem. Eto, uspelo je. Pogledajte kako je lepo. To ću rado probati. Idemo. Joj, kako kiselo. Ali moram da izdržim. Bože, lice mi se iskrivilo. Kad će se to završiti već? Moram da se ubrzam. Jo, još mi se i maskara razmazala. Gotovo, to je bilo posljednje pače. Uzmi salvetu, Emma. Hvala, stvarno mi je potrebna. Uzmi, Ethane. Usput, sad si ti na redu. Znam to. Sad ću srediti svoje limune. Eto vam. Pazi, Ethane. Mač mi više nije potreban. Sad mi treba sokovnik. Treba mi samo sok.
Kore su suvišne. Hej, gde su svi? Ups, baš nezgodno. Etane, pazi, molim te. Oborio si nas. Sve je spremno, ostaje samo da sipam u čašu. Izgleda dobro, vreme da probam. Mamice, kako kiselo. Mislim, hteo sam da kažem kako ukusno. Oho, neočekivano. Možemo li i mi da probamo? Naravno, ništa mi nije žao za prijateljice. Poslužite se. Šta? Mislim da to uopšte nije lepo. Kiselo. Nije vas bilo teško prevariti. Odmah ste mi poverovali, glupačice. Jel tako? Onda eto ti, Etane. Jao. Samo jedan Kit Kat? Tužno. Moja porcija je veća. Zadovoljna sam. Još niste vidjeli moju porciju. Pogledajte. Ljudi, hoću ja da počnem. Moram brzo skinuti omot. Jedva čekam da probam svoju čokoladicu. Pazi, Vivian. Jao, kakav božanstveni miris. Jedi to brže. Ne brini, treba mi još bukvalno par sekundi. Gotovo, sad Ema. Moram da se pripremim. Stavit ću partiklu i otvorit ću čokolade. Wow, kako je to uradila? Viljuška i nož će mi također trebati. Krećem. Ne mogu da osjećam. Ma nema veze, ješću rukama. Odlično. Tako je mnogo brže i udobnije. Ja, ne mogu da se zaustavim. Treba mi još više čokolade. Da li ste odlučili da mi ukradete čokoladice? Vratite. Nikad više ne dirajte moju hranu. Jel vam jasno? Konačno je stigao moj red. Imam sjajnu ideju. Napravit ću kulu od svojih čokolada. Dobro mi ide. Wow, tako je visoka. Dao sam sve od sebe. Ostalo je još malo. Izvini, Etane, nismo mogli da odolimo. Vuci, hajde. O ne, padam. I kula isto. Dobrodošao nazad. Kako si? Dobro sam. Kaciga me je spasila. Pozdrav svima, konačno počinjemo naš izazov. I odmah nisam imala sreće, dobio sam samo jedno pakovanje žvake. I ja imam mnogo više. A ja sam dobila najviše. Alex, stvarno nemaš sreće? Ali možeš prvi probati svoje žvake. Gorem nešto dobro. Obožavam Huba Bubu, posebno sa ukusom bubblegum. Hej, šta to radiš? Awesome! Come on! Žvaka je tvoja, a ja moram da podižem đubre? Eto ti. Ej, ma daj, ne ljuti se. Bolje pogledaj kakav balon ću da naduvam. Awesome! Da li ste znali da se balonom može igrati? Ali ne može to svaki, samo ja. Wow, to je zaista vrlo cool. Alex, svaka ti čast. Ali sad je moj red da žvačem žvaku. Za početak je moram otvoriti. Čak znam jedan trik koji će mi puno pomoći. Jao, super! Sad je vreme da ih probam. Usne usisivač su aktivirane. Jao. Sad pogledajte kako izgleda zaista veliki balon. Neću joj dozvoliti da naduva balon veće od mog. Šta si uradio? Strašno. Ne samo da si mi probušio balon, već si mi uništio obrve. Šta sad da radim? Zalepit ćeš ih. U redu, džabe sam paničila. Eto, Mila, sad je tvoj red da probaš žvake. Konačno, da bih skinula omote, pripremila sam specijalni aparat. To je veoma efikasan način. A sad ih mogu jedna po jedno pojesti. Da li ste spremni da vidite stvarno veliki balon? Onda gledajte. Mila, prestani, prevelik je. Jao, šta sad da radimo? Kako da je spustimo na zemlju? Imam jednu ideju.
Probuj šići balon uz pomoć pračke. Alex, pucaj. Zašto ja? Inače će Mila odleteti u svemir. Požuri. Ajoj, sve moram da radim sama. Vita, bravo, pogodila si. Mislila sam da ću morati da se družim sa pticama. Drago mi je da vas vidim. Oh no! Jo, imam samo jedan nar. A ja imam 10 komada. To je najviše. Najviše kažeš. Pogledaj koliko sam ja dobila. Ali i moji su ukusniji. Mila, jedeš prva. Okay. Juhu, ja volim nar. Pogledajte kako lepo izgleda. Samo što ga nije baš zgodno jesti, ali za takvu malu hranu uvijek imam pincetu kod sebe. Ukusno, zgodno i ruke ostaju čiste. Biće bolje ako izvadim sva zrna na tanjir, a onda sve ih pojedam. Da, tako će biti mnogo lepše. Tačno 100 zrna, to je super. Dakle, bit će mi 100 puta lepše nego što je bilo do sada. Neka sam imala samo jedan nar, ali svejedno sam zadovoljna. Alex, a ti? Okay. Prvo moram doći do najlepšeg dela. Seći nar je vrlo dosadno. Bolje da ga pocepam. Ovako. Joj! Kakav užas! Alex sad izgleda kao manjak. Biti manjak nije lepo, ali jesti nar je neverovatno. Alex je poludeo. Ništa slično, samo jedem ukusan nar, to je to. Vita, mogla bi ti početi da ne gubiš vreme. Upravo si, vreme i ja da počnem. Mila, treba mi nož. Izvoli. Jesti nar je dosadno. Bolje da napravim od njih lep sok. Pogledajte, taman imam aparat za pravljenje sokova. Jo, koliki je! Veliki sokovnik plus puno nara jednako je mnogo ukusnog soka od nara. Pogledajte ga. Traži da ga što brže popijem. Pa je lepo ispalo. Mnogo. Vita, sad imaš sok čak i na licu. To nije problem, lako ću to izbrisati.